Snežana i 7 patuljaka. U davna vremena živela je kraljica koja je svaki dan pitala ko je najlepši na svetu. Ogledalo je reklo: ti si lepa, ali je Snežana najlepša na svetu. Kraljica se razbesnela i naredila lovcu da ubije Snežanu. Lovac je otišao u šumu i tražio Snežanu. Snežana je otišla sa lovcem u šumu, ali je lovac pustio Snežanu i Snežana je našla malu kućicu u kojoj su živeli 7 patuljaka. Snežana je ušla u kuću i našla 7 malih tanjira, 7 kreveta i 7... To je 17. 7 kašika. Kada je pao mrak, patuljci su se vratili kući i vidjeli Snežanu kako spava. Snežana se probudila i pričala sa patuljcima i dogovorili su se da Snežana čisti kuću i kuva ručak, dok su patuljci na poslu. Jednoga dana došla je zla veštica koja je bila kraljica i dala je Snežani otrovnu jabuku i Snežana je zagrizla jabuku i pala u nesvest. Uveče su patuljci došli kući i videli Snežanu kako leži onezvešćena i plakali su. Sutra je došao princ i video Snežanu kako leži na krevetu i poljubio je Snežanu i Snežana se probudila. Patuljci i svi ostali su bili srećni.